Zdravo i dobar dan svima, pozdrav iz Manile i pozdrav drugarima koji su u Beogradu. Ćao momci! Ćao, ćao. Ćao. Evo ja sa treninga, neke stvari smo već postavili, neke ćemo tek postaviti malo kasnije, jer nas je prekinuo ovaj podcast, obećali smo ljudima da ćemo se javiti i ja reko šta ću sad, moram da radim i evo me ovde sa vama. Tako da smo tu. Kako se vama čine ove stvari, ako ste stigli da pogledate nešto sa Pešićem, njegovim izjavama, ostalo ne znam da li ste još videli, jer su nedavno stavljene, bukvalno pre pola sata sam sa treninga. Ajde, ko će prvi? Evo, Filip će prvi, pošto je on uvek najrevnosniji. Raduje me to što je zdravstveni bilten dobar i što imaju te neke sitne problemčiće, što kaže Kari, ali da je sve to u redu. Vidim da su svi onako u dobrom raspoloženju i da su nastavili onako toj sličnoj atmosferi da idu i kako su krenuli, tako da sviđa mi se kako to sve izgleda i vidjet ćemo već u subotu da li na teren možemo da prenesemo te pozitivne neki utiski, da kažemo, tu pozitivnu atmosferu. Ja ne dodam da Da, smo slažem se. razgovarali sa Saletom Đorđevićem, koji je imao konferenciju za medije posle Karija Pešića. Njih dvojica se nisu susreli tamo, zato što je jedan izašao na jednu stranu, pa posle, ne znam, par minuta je došao iz sale, ali u svakom slučaju mi smo se videli sa njim i napravili, da kažem, onako jednu kraću priču. Naravno da njemu nije svejedno to što igra prvu utakmicu sa Srbijom, ali to je što je, tako mu je zapalo. U svakom slučaju to je jedna od interesantnih priča koje su napravljene danas, tako da ko nije pogledao, predlažem da pogledate i to. Ostavit ćemo čak i link u četu ovdje. E, bravo, eto vidiš kako čovjek razmišlja ispravno, pa evo. Taman A da ja mogu ću za da vide početak odmah. da pozdravim sve one koji su sa nama i koji nam otpozdravljaju i imaju lepe želje što se tiče naše reprezentacije. Pripremni period je prošao, mogli bi da kažemo, odlično, osim onog poraza od Italije. Šta smo imali posle vašeg podcasta u nedelju, imali smo Brazil, je tako? I Da. ta utakmica je prošla prilično dobro, s obzirom da nisu igrali Bogdanović i Milutinov, a Brazil uopšte nije naivna ekipa i vidi se da je Pešić polako, Živjeli. nema polako, sad je već, se igra za Živjeli, bodove, ja sam živjeli. živela sam. Ja sam Pitajte radio ljudi ceo imaju li dan, ja sinoć. imam pravo da se osvežim. Da. Tako da ovo za sad izgleda prilično obećavajuće i Da. imamo sreća da je grupa, ajde da kažemo, laka, da se ne lažemo, da bi to trebalo da budu tri pobede bez ikakvog razmišljanja, dovoljno, sasvim dovoljno vremena za uigravanje i za onu drugu fazu, odnosno posle toga eliminacione utakmice. Tako je. Alco, kako je u Manili, kako je stanje, ovako da kažemo, i u hotelu i na tribinama i u hali, kako izgleda sve to Pa tamo? evo ovako da krenemo od košarkaša. Njima je hotel stvarno super i svi su čak istakli to, uključujući i ove koji su, da kažem, u boljim klubovima pa su navikli, jeli, da su u vrhunskim hotelima, da li u NBA-u, da li po velikim evropskim klubovima. Tako da što se toga tiče, to je stvarno okej. Problem jedini koji postoji je saobraćaj. Znači, vi stvarno ne možete zamisliti, evo, Beograd je, ne znam, mala maca, kako već da kažem. Znači, Da, to to sam čuo, stoji, da. to stoji, bukvalno se, malte ne, ono, kažeš, niko se ne pomera. I to nije ono da kažeš motorcikli, znaš, ono kao ko zamišljaš Azija, kao haos. Ne, to su sve automobili i kamioni od početka do kraja, onog dokle gledaš i tamo gledaš na kraju ono 2 km dalje i ništa se ne pomera uopšte. Onda se mic kao pomeriš i kao, prešao sam 5 metara, brate, ludilo, super. Mi smo putovali 2 sata sa aerodroma, oni su putovali 2 sata sa aerodroma, skoro 2 sata i 45 minuta, uz policijsku pratnju. Kao došla je policija, jeli sve ono, ne znam, džipovi ispred, iza, a u stvari se ništa ne pomera, niti to
niti mogu oni nešto da urade. Ja ne znam šta im znači policijska pratnja kad oni ne mogu da sklone sve one i nema gde se prođe. Da. Danas sam i kasnila konferencija zato što oni nisu stigli na vreme u dvoranu. A u stvari su dolazili na trening, pa je pre toga bila konferencija prvo, koja je onda praktično bila skraćena, jer je njima počinio trening i naravno kakav je Kari Pešić, on kaže meni je trening u 9, mene to ne zanima što vi imate ovo, jeli, on ima čovjek trening u 9 i baš ga briga. I ovaj, tako da to će bude veliki problem. A sad taj hotel je, da kažem, negde otprilike između dve dvorane, taj gde su smeštene reprezentacije, otprilike, bliže je ono i MOA, Mall of Asia, dvorani gde se igra finalni deo, ovaj, ali ovim našim ne preostaje ništa drugo nego da kako dolaze ovde na trening svaki dan, ovaj, to je po nekih sat, bar sat vremena u autobusu i to je to. Eto, to je, da kažem, najveći problem. Ovaj, bilo je lepo vreme juče, danas je popodne počela kiša, tako da je sada ona sparina, ona velika vlaga, i juče je bila vlaga, ali danas je još gore jer je pala ta kiša, međutim u dvorani je perfektno, rade klime punom parom, teren je onako dobar i sve, sam, ja jedino imam neku sumnju u kapacitet od 15.000 gledalaca ovde u toj dvorani Araneta gde igramo utakmice prvog i onog drugog kruga, ono, kad se napravi druga grupa, jer meni deluje da, pa ne znam, možda nema više od 10.000, to je onako neki maksimum. Znači, svesem saobraćaja je pozitivno. Pa svesem saobraćaja je pozitivno. To je Vramović rekao, da. To je Vramović pričao isto, baš sam malo pregledao. Malo su se iscimali oni, da se ne lažemo, isto kad su dolazili iz Kine, ovaj, prvo si imao bus, znači od onog Shenzhena do Guangzhoua, pa su onda seli u avion, jeli, znači nosiš i stvari i tamo moraš da prođeš one kontrole i sve ostalo. Ovaj, činjenica je bila da su imali biznis klasu, tako da je to mnogo pomoglo svakako i da se, da kažem, da dođu svežiji nego što bi to bio slučaj da su se gurali ono ljudi od dva i preko dva metra ovaj, sa svima ostalima, tako da eto, to je bilo onako pozitivno, ali, ovaj, ali je naporno sve zajedno, ti kad skupiš, oni su leteli za Kinu, pa su igrali dve utakmice, pa su odmah seli u bus, pa su dolazili ovamo, pa su se vozili opet dva sata, pa si se smeštao u hotel, jeli, sve to, tako da još su oni, ovo što kažu igrači danas na posle treninga, nama otprilike samo da se odmorimo, to nam je glavno sad da prošao si sve pripreme, odigrao si sve pripremne utakmice i tako dalje, ali sada bukvalno im najviše treba odmor. Onda kaže Gudorić, ali svi znate kakav je Kari, kod njega nema, onda samo da se još trenira, još, tako da ne znam baš koliko će im imati odmora ovaj, do prve utakmice, do subote. Makar nema jet laga kod njih, za razliku od tebe, čuli smo da malo teže podnosiš tu ovaj... Mene kad je uhvatilo danas popodne, znači ja sam bio gotovo, ono, bukvalno kao maljem neku u glavu, samo sam bio spreman za krevet. Na sreću, ta manje tu onako otprilike bilo kao, e, ajde, treba još malo da se ide na konferenciju, i onda me to, ono, održalo u životu, inače bi se srušio negde i to je to. Da, ti otreznio te Pešić. Otreznio me Pešić, da, nema, pa čim Pešić dođe odmah svi stav mirno, jeli. Ali, ovaj, ali biće to dobro, ja mislim možda još sutra malo i to je otprilike to, ulazi u ritam. Zgodno je što smo stigli taman sinoć u vreme ovoga, da kažem, kad još malo pa vreme za spavanje, mi smo došli negdje oko 6:30, dok smo došli do hotela, malo se snašli, otišli do dvorane samo da vidimo gde je i onda spavanjac i onda smo polako već ušli u ritam, tako da ovaj, nije da, loš. Imamo pozdrave iz Irske, ovde, evo, pozdrav za Irsku. I ja, Jaco, imaš pitanje, kako je me pivo? Pa, najvažnije pitanje. Da, ovo je oni, pitanje od milijon dolara. Da, oni imaju ovde, uglavnom piju i oni su mi sponzori prvenstva, je ovaj San Miguel. A to je onaj San Miguel kao španski, ovaj San Miguel, ko je bio u Španiji zna San Miguel, ili ko gleda španske, ovaj, špansku ligu, zna za to pivo. E sad, kako je, ovaj, pio sam ga i normalno, mislim, normalno, isto kao i San Miguel, jeli?
Ja sam sad prešao na Asahi, ne prešao, nego danas sam ga uzeo, zato što mi je on ono onako baš drag i kad sam video da a ista je cena kao San Miguel, i onda kad sam video da ima Asahi, rekao uzimam to, nema problema. Dobro, To reći će, ćemo to finansijskom ćemo. direktoru da spremi fakture za te reklame što si sad Da, istina, da. ispričao. Nek šalje u Japan, recimo. Evo vidim ovde, Koliko... izvini, samo neko pita, kaže jel Da, ima man posle, vrućine. naravno. Jel ima Jo. vrućine? Pa ima vrućine, ali nije pretoplo. Sinoć smo sedeli to na toj klopi, uzeli nešto pojedemo ovo na brzaka, bukvalno manje više s nogu, neki fast food, šta već. I sedeli smo na polju i onako prijatno je bilo, baš uveče onako duva malo vetrić, nije tolika vlaga, ima ne znam, 25-6 stepeni, 24-5, koliko već može to uveče da bude. Preko dana je vruće, preko dana je preko 30 stepeni, ne mnogo, 31, 2 je možda, ali vlaga ubija, izađeš napolje i momentalno si mokar, naočare ti se odmah zamagle, jeli, u klimi si, ono, hladno je, kako izađeš napolje, samo puf, i to je to. Ali eto, to su te zanimljivosti dolaska ovamo. Da. Pita Milan Ivković zašto Pešić ne koristi Petruševa kao Ivanović. Da pređemo malo na te košarkaške Ajde, stvari. ajde, ako pređemo, da. Imam još jedno tehničko pitanje, ali to ćemo posle. E, Pređemo da, košarkaške. ti imaš još jedno, da. Okej. Ivanović ima mnogo više tela u reketu i nekako Petrušev mora da upravo da bude nešto što su bili Hasan Martin i Luka Mitrović i da nadomesti neku snagu Nikole Milutinova kada on nije na parketu, tako da teška je situacija Petruševa, da kažemo, jer mora da onako baš taj pritisak da spusti, da on jednostavno bude taj koji će zakrpiti kada Milutinova nema, tako da velika je odgovornost na Petruševu. Sad ne znam da se Jeste. slažete sa mnom. Jeste, ali su skroz solidno nosi za sad sa njom. Ovo što se videlo u prijateljskim utakmicama, baš za sad. Da, ofanzivno je dobar i ofanzivno nema šta mu reći onako da kažemo, ali defanzivno definitivno mora još Zato sam više rekao nakon neke solidno, da. koncentracije. Da, koncentracija u odbrani je definitivno problem. Sad ne znam, Aleksi, šta ti misliš? Pa večiti problem koji vuče, on je još iz Zvezde, kašnjenje nogama i prigovori sudijama, uvek su sudije krive, nije nikad on. Ali dobro, ispravit će se to sve u NBA-u, nadam se, ako mu pruže priliku, odnosno popravit će se ta njegova odbrana, a slažem se sa tobom. Ali opet, s druge strane, Petrušev će nam značiti u utakmicama poput Italije, gde Italija ne igra sa klasičnim centrom. A gde Milutinov ne može da postigne da juri sve one njihove trojkaše na pozicijama 4 i 5, tako da sve to ima svoje. Svi će oni svoju ulogu dobiti, i Milutinov i Petrušev, čak i Ristić, verovatno u nekim utakmicama. Ristić nas je bukvalno i odveo na svetsko prvenstvo, ako se setimo onih njegovih Da ne trojki. zaboravimo, tako je. Tako da, svi zna Pešić vrlo dobro zašto je poveo sve njih i svi oni će imati svoju ulogu, neki manju, neki veću, ali ipak je to svetski kup. Tako je. Ima li naših navijača, Aco, ili si jedno od pitanja Sreli ovde? smo jednog usput koji je u stvari išao avionom sa nama iz Beograda, i on je krenuo sam, da kažem, ono, bukvalno ide čovek za svoju dušu, jurio se sa društvom, planirali su bili, valjda više njih je planiralo naravno da ide, međutim kako to već biva, malo je i skupo, pa ni ostali nisu mogli da mu se pridruže, a on je ostao onako, kad je zacrtao da ide, kaže idem i ne odustajem, pa makar i sam. I evo ga, stigo je, i to celo prvenstvo bi trebalo bude ovde, sve zajedno do kraja, tako da on je jedini koga smo videli. Mislim, u principu nismo imali gde da sretnemo nekog drugog, s obzirom da utakmice još nisu počele, a teško po gradu od ne znam koliko, neki kažu 20 miliona, neki kažu 12, nebitno, verovatno cela regija, da kažem, ima 20 miliona, ali grad je svakako preko 10, debelo preko 10, tako da nema šanse sretneš nekoga od naših. E sad, ono što je
što je svakako interesantno, to je da masa stvari ovde recimo još nije uopšte završena. Danas je trebalo da imamo izjave naših igrača posle treninga u takozvanoj mix zoni, to je ono gde izlaze i daju izjave posle, kao posle utakmica, međutim tu je još uvek potpuno beo zid i onda je FIBA zabranila, kao ne možete tu da radite, onda mi je rekao dobro ući u dvoranu, ajmo tamo, i onda su dali da se uđe u dvoranu posle treninga, čim je završen naš trening, uzimali smo izjave praktično pored terena, zato što sve ovo ostalo još nije gotovo, oni još čiste, sređuju, evo, baš kad smo se vraćali sa treninga, Starbucks, koji je u sklopu dvorane i odmah pored ulaza, bukvalno su skidali ona slova svetleća i čistili ih, znači, ono, vade ona slova, vade one sijalice, čiste, sve čiste ono plastiku gde je napisano Starbucks i vraćaju nazad, tako da još ima tu dosta da se radi, ali dobro, sutra su prve utakmice, tako da imaju vremena, prek sutra su praktično tek prve utakmice ovde. Eto, vidim da Dejan Tomović pita, kaže, Aco, ima li kakvih žena? Pa, mislim, ima, naravno, kao i svugde. Upozoreni smo inače na to da čim ste stranac, da ima jako puno prevara i što se žena tiče, u smislu to, napadnute, ono, krenu kao hoće sa tobom i tako dalje, a tu su im ono što se kaže pomagači koji te čas posla optuže da si hteo da je siluješ ili si na silu hteo da je vodiš i tako dalje i da praktično hoće da izmame novac od tebe da ne bi zvali kao policiju i da ne bi ulazio u taj problem i tako dalje. Na sreću mi nemamo tih problema, tu smo bukvalno pored dvorane, ovde je masa policije, stalno su prisutni, tako da rekao bih da je ovaj deo grada otprilike ono bezbedan što se tih stvari tiče, verujem da ni oni neće da se, ovi lokalni sitni krimosi neće da se petljaju jer je previše policije i znaju da ovde ne mogu ništa. Sa nama u hotelu je i Fibina, cela delegacija, vidio sam Predraga Bogosavljeva, našeg višeg generalnog sekretara Košarkaškog saveza koji već godinama radi u FIBI i on je ovde u hotelu, tako da i zbog toga verovatno nema toga, znaju da čim su tu zvaničnici odmah je sve onako malo drugačije i da kažemo opuštenije. Eto, a što se naših navijača tiče, samo da se vratim, evo sad Jovan isto pita za navijače, pretpostavljam će doći dosta, mislim dosta, neki broj njih zato što je Australija relativno blizu. Kad kažem relativno, mislim na australijske pojmove. Njima Filipini nisu toliko daleko, karte su relativno jeftine zato što ima mnogo letova svakodnevno, tako da verujem da bi moglo da se desi da dođe sigurno nekoliko stotina navijača naših iz Australije ponajviše. Pa da, ako doguramo do eliminacija, verovatno i više stotina njih. Da. Pa to je i odgovor na ovo pitanje, jer se okupljuju naši navijači po utakmicu. A bit će i onih ljudi koji redovno idu na ta velika takmičenja, znamo da postoje da. Ljudi koji porodično idu gde god da se održava takmičenje u košarci, eto njih na, ja meni je upečatljivo onaj lik sa košarkaškom loptom, Valjevo, ne znam da li da se svi sećate, na svakom. Da. Tako da ga ja očekujem i tu. Svakako, kako budemo igrali, ako budemo dobro igrali, verujem da će i ljudi dolaziti, tako da... Samo ima Branislav zanimljivu konstataciju i pita se slažemo da nikada bolje playmakere nismo imali u gore vreme. Baš onako teran na razmišljanje. Ne znam. Ja mislim da kako je bilo, kako je moglo da bude, to jest čak i ispalo dobro što se tiče playmakera. To nam je najproblematičnije, nema priče, zato što Jović svaka čast, ali znamo zbog čega Jović ne igra u vrhunskim klubovima. Znanje nije upitno, ali problem su te njegove hronične povrede. Sad samo da mu palimo sveću za zdravlje svaki dan, pa da vidimo dok li će da dogura. Ali eto, tu je i Avramović, može i Bogdan da preuzme tu playmakersku ulogu. Ali Gudurić opet ima u rukama. Tako je, i Gudurić. Pa čak i Davidovac, ali vidim da ga Pešić nije probao u toj ulozi. Znači, moram da spomenem, samo kad spominjemo Jovića, samo da kažem da smo... da nam je on najviše nedostajao u finalu u ne u finalu, nego šta je to bilo, polufin
polufinale, valjda. U Francuskoj, na Eurobasketu u Francuskoj. Jer se bio tamo povredio i tamo da smo ga imali, da ko zna šta bi bilo, možda bi čak uzeli i jednu od dve najsjajnije medalje, da ne kažem igrali bi u finalu, tako da, evo, sad ima novu priliku, naravno, kao što reče, da mu spalimo sveću za zdravlje, uopšte nemam dilemu, njegovo iskustvo i kvalitet su na apsolutno najvišem nivou, eto, samo da bude zdrav, samo da ostane zdrav. On je radio poseban program istezanja večeras posle treninga odmah. Naravno, sve u nadi da će da bude sve kako treba i da bude u vrhunskoj formi kada počnu mečevi, a mene najviše interesuje da li će, da kažem, biti forsiran u ovim prvim utakmicama ili će biti na neki način sačuvan za kasnije, jer u principu nemaš potrebe sad nešto preterano da ga forsiraš, kažem opet, sve zavisi od njegovog zdravstvenog biltena. Ali svakako mora da igra i da oseti i teren i sve, jednostavno mora da ima loptu u rukama i mora da organizuje igru, bar onako, da kažemo, neke dobre minute mora da ima u grupi, tako da bi osetio jednostavno i teren i loptu, da kažem. Aleksa je napisao da nikad slabije svetsko prvenstvo, skoro da nema najjačih igrača na svetu. Ja to gledam i sa dobre i sa loše strane. Dobro je što će biti ujednačeno i što će neko novo ime isplivati i neki igrači će opet potvrditi svoje kvalitete. Da, uvek Tako imaš nekog da... Petija Milsa, koji se pojavi na Da, svetskom prvenstvu. naravno. Ali opet se slažem da je, s obzirom kako je bilo i kako je najavljivano, sad je tu i bez Janisa, Jokića, Ma bez bilo je ikakvih svetsko slabih. prvenstvo, bilo je slabih svetskih prvenstava da ne dolaze Ne, ekipe. nije najslabije, ali baš bez dosta imena. I to se Znam, ali zna, bilo je, mislim, recimo, baš rano. 98. je bio lockdown u NBA ligi i nije mogao niko da igra ni od stranih igrača, mislim Ne stranih, sećaju iz... se to njih dvojica, aco, nisu se ni rodili. To je tačno, istina, da. Ali eto, zarad gledalaca naših, je li vredi da pomenemo i to isto, 98. za svetsko prvenstvo bio je lockdown lockout, kako se zove, u NBA ligi i onda nije niko mogao da dođe, uključujući naravno i Amerikance, ali i sve naše i igrače iz ostalih zemalja koji su tada bili u NBA ligi. Nije ih bilo toliko kao danas, naravno, ali ih je bilo. I odmah se to osetilo na kvalitetu. A opet sa druge strane, svetsko prvenstvo, ko došao, dobro došao. Ti problemi, kao i kod nas u ostalom reprezentaciji, ti Išu se problemi, medalje na kraju, tako koga je, da, briga, ko tako je. I nije sad, bio. svako što se kaže ima izbor i mogućnost, neko veći izbor dobrih igrača, neko manji, to što neko nije hteo da dođe ili nije mogao da dođe, to je druga priča, to moraju oni, što se kaže, sa sobom da reše. Mislim da isto kao priča ova, mnogo je slabih ekipa kao evo Južni, ne znam, Sudan, Filipini, koji su domaćini pa kao zahvaljujući tome samo igraju i tako dalje, ali nije, mislim, nije baš tako. Ja verujem da će doći do nekog iznenađenja, nekog negde, da će doći do nekog iznenađenja i to je prilika za te na takozvane manje ekipe da se dokažu, da skupe iskustvo, da iznenade, da pomrse totalno nekom račune. Evo, mi smo pravili onaj raspored kao u fazonu, ok, prolazimo grupu, posle idemo u drugu grupu, tamo se sa Italijanima bijemo za prvo mesto i onda posle idemo na Amere i Grk, ili Grke, zavisi od naše pozicije na tabeli i to je to. Sve smo mi kao to ispričali, otprilike kao sve se zna, u stvari se ništa ne zna. Amerikanci bi nekim porazom u drugoj grupi, na primjer, mogli sve da pomrse, da se onda malo namešta, kako ćemo da ih izbegavamo svi zajedno do finala. Jest, A nije jest. da se to nije dešavalo na A nije svetskim da se nije prvenstvima. dešavalo, baš tako, na svetskim prvenstvima, gde si ti već imao zacrtano s kim igraš i onda ih Argentinci pobede i bape, evo ti igraš sutra sa Amerikancima, mislim, tako da sve je moguće, mislim, ne bih ja uopšte, svako svetsko prvenstvo donosi neko iznenađenje, kako fudbalsko, eto, Saudijska Arabija koja je dobila Argentinu,
koja je posle postala svetski prvak, mislim, pa do ne znam ispadanja ovih onih, Nemačka nije prošla prvi krug, Srbija ni, je li veliko iznenađenje, velika, ono, veliki favorit za osvajanje, a ništa nismo uradili i tako dalje. Ja se kao šalim. Tako da, ja mislim da će biti iznenađenja i mislim da kogod da je došao na svetsko prvenstvo, da je ovo takav događaj i takve su emocije ovih igrača koji su ovde, da će sigurno biti, što se kaže, klanje do poslednje kapi krvi, pa ko pobedi. Eto, to je to. Da. Svakako, borba za olimpijske igre i to ne treba zanemariti. Uglavnom je i Italijanima i nama to onako dosta bitan faktor i kako će ići na te mečeve i koja će biti zapravo borba između Srbije i Italije u tom drugom kosturu, tako da biće stvarno zanimljivo vidjeti koliko i dokle mogu te ekipe, pogotovo i ti Filipini koji si spomenuo, Aco, opet imaju nešto i opet imaju i glavnog igrača Clarksona koji može nešto da uradi i bit će 50.000 ljudi koji će ih pratiti, bukvalno će hala biti puna, tako da njima je ono sutra... Ja mislim da čak i na posao ne idu ljudi. Vidim da, pročitao sam da deca ne idu u školu. Državni praznik, tako da, da, bukvalno je onako, verujem da je zbog toga i tolika gužva i sve to. Mislim da, baš sam čuo da škole ne rade sutra, tako da, verujem da je svako ima nešto da ponudi, da će svako ponuditi najbolje i da je to upravo čar tog svetskog prvenstva. Tako da. Ono što moram svakako da istaknem, to je da za razliku od nekih drugih zemalja, evo, prošle godine Praga, šta je bilo pre toga, Kine, ovde je apsolutno sve izbrendirano u košarci. Znači, bukvalno od samog aerodroma, usput, reklame, ono, bilbordi po gradu, ono, kako smo putovali do ovde. Ovde, kad dođete, ima veliki shopping centar koji je praktično u sklopu dvorane odmah tu. Isto sve, košarka, basket, World Cup, naravno Filipini, jeli, kao njihove ove zvezde, ja, košarkaši. Da, imaju ono, 168 liga otprilike imaju. Tako da. Jeste. I stvarno im je nacionalni sport, znači nije uopšte šala. Prodavnice, samo kad pogledate, to su apsolutno su sve ono, patike za basket, milion lopti raznih, dresovi. Tako da, kažem, za razliku od drugih zemalja gde se održava na FIBA takmičenja, da li Eurobasket ili Svetska, gde praktično nisi znao, ti ako ne znaš da se održava to neko veliko takmičenje, bukvalno ne bi uopšte ni mogao da saznaš, osim da uzmeš ono sportske strane u novinama pa da pročitaš. Inače, ono po gradu se maltene u Pragu, recimo, niko nije ni znao uopšte da se igra. No. Često su znali da nas pitaju šta vam je ovo oko vrata, ono, akreditacije sa takmičenje, jel izašao si iz dvorane, nosiš ono akreditaciju oko vrata, oni pitaju šta je to. A ovde su svi, apsolutno svi znaju da se igra svetsko prvenstvo i svi znaju, naravno, da oni igraju, jeli, sutra i tako dalje. Tako su baš ono, totalno su u toj priči. Vidim da je neko spomenuo to kako se igra, evo Aleksa je rekao, kaže, neće ljudi da putuju 5000 km od Džakarte do Japana, organizuju ljudi prvenstvo na kraj sveta. Mislim, organizovano je 78. još kad se, da kažem, nije putovalo da toliko kao danas, a organizovalo se zato što sa jedne strane daš Aziji i sa druge strane oni su ti koji imaju novca, odnosno hoće da organizuju, imaju mogućnosti i zato što su košarkaška zemlja. Možda to nama zvuči malo egzotično i pa da ne kažem čak i neverovatno, ali jeste tako. Oni su stvarno košarkaška zemlja, koliko god da su mali, u proseku ima i dvometraša, ima viših ljudi. Ima. I znaju da igraju, bre, oni poznaju basket, stvarno, oni znaju košarku. Još jedna dobra stvar za sve vas koji ste dole je i da je engleski službeni jezik, tako da verovatno vam to dosta znači, možete da se sporazumete sa svima. Jeste, nemamo, bukvalno ono svugde, nekoga znam možda malo bolje i malo lošije, ali u principu svugde se sporazume bez ikakvog problema, znači stvarno svi znaju engleski i tu apsolutno nema greške, tako da je mnogo je opuštenije kad možeš odmah u startu sve da dogovoriš. Evo, baš ovo
dane su kupovali kolege, kupovali ove kartice za mobilne, zbog interneta najviše, i nemaš ti te probleme kao što smo recimo imali u Kini, gdje bukvalno ne znaš kako da im, ne možeš da im objasniš, čak i kad koristiš onaj, tamo ne radi Google uopšte, pa ne možeš na Google Translate, nego onaj Bao, ne znam kako se zove njihov, No. Alibaba u tom fazonu, ali nije Alibaba, nego je neki drugi. I ukucaš ono kao I would like to buy karticu za internet i pustiš je ono tamo i ono ispriča nešto na kineskom, ona te gleda belo i kao na srpskom da si je rekao. I potpuno nema pomoći. A ovde ipak je, znači, sve kao nema problema, evo, vadim karticu, stavljam ti u telefon, sve, čao, čao, vidimo se i to je to. Tvoje dogodovštine iz Kine mislim da još uvijek postoje na kanalu, tako da ljudi koji hoće da vide mogu da pogled, da malo prelistaju i da pogledaju to sporazumevanje Ako sa žele Kinom. humor, oni da vide, e, to je to, da. Crni humor. Ali pun je pogoda kaco po tebi svetsko prvenstvo Filipini, Japan, Indonezija. Ne znam sad kakva je situacija u Indoneziji i Ne Džakarta znam onako kako je izuzetno tamo, kolege atraktivna. iz Francuske su tamo, evo, baš sam, zaboravio sam, teo sam da ih kontaktiram i da se čujem sa njima, znam ih zato što ih dolaze često u Beograd, na naše utakmice, ovo je Evroliga, čak dolazi i na ABA derbije i tako dalje, a i viđamo se naravno po ovim takmičenjima, Eurobasketima, olimpijskim igrama i šta ja znam, i javili su mi se da su stigli u Džakartu, ali nisam, nisam pričao sa njima, ali čuću se narednih dana, pa baš da vidim ono kako je. Meni je u suštini najžalije što nismo u Okinavi, jer bi voleo da odem tamo, to je onako baš van, nekako da kažeš, puta koji, misli, tamo ideš ciljano, znači ne možete navede put na Okinavu. Malo ti bilo I sklonište od 99. jel da? ne mislim ja na to, nemoj ti odmah militarizam neki, nije to, nego ovako, tamo je bre lepo, tamo toplo bre, tamo je kupanje, plaže, Osim kad moraš u sklonište. To osim je i kad moraš u Dončić rekao, sklonište, da. sinoć Da, pa ne, ispričajte to, možda ljudi nisu čuli, pa da znaju o čemu se radi. Ajde, Filip. Da, bio je problem sinoć, alarm je radio konstantno zato što je Severna Koreja pustila balističke rakete, tako da je Dončić onako bio izuzetno inspirisan da objasni kako je mislio čak i da će ta raketa pasti, jednostavno su morali u sklonište da odu, tako da celu noć nisu spavali. I taj saobraćaj je mali problem u Manili sa čime se Saobraćaj balističkih suočavaju raketa. igrači. Ne, nego Da. saobraćaj u Manili i balističke rakete u Okinavi, mislim, ajde da poredimo to. Da poredimo, da. Dobro, samo Tako da ne da. ispale ovi ovamo, da ne okrenu na ovu stranu. A Okinawa, ako pogode, pa ništa. Popunit će neko drugi njihova mesta tamo u razigravanju. Nije problem. Kad smo već kod tih smešnih stvari, gledam da je FIBA na Instagramu objavila glasanje za najboljeg mladog igrača i za Najovića u Juvesu stavili sliku Balše Koprivice, ne znam koliko se vidi. Da li je moguće? Ali ovo je baš To je zanimljivo. baš. Stvarno si iznenađen, Nacu. Ne vidi se, ne može se vidi, ali Ne, evo ja da ne smo mogu da izvesti. verujem. Ali vidim Balšu, Ali da, zašto okej. Balša je? Nema Jović toliku glavu kao Balša, uz dužno poštovanje. Tako da... Stvarno ne mogu da verujem. Samo jedan mali dodatak, evo, interesantno, recimo danas, da nam nisu dali da snimamo Pešićevu konferenciju za medije, pošto FIBA to prenosi na svom YouTube kanalu i onda ne daju niko drugi da snima, tako da smo morali i Karija Pešića da zamolimo da ostane posle konferencije da da nama srpskim izveštačima, da da posebne izjave na srpskom. On je naravno pristao, rekao je da razume i da nema problema, ali eto, još jedna stvar koja je meni potpuno nerazumljiva, neko te, da kažeš, dovodi ono preko pola sveta da bi došao da izveštavaš odande, a onda na kraju u suštini ne možeš da izveštavaš, odnosno prednost ima FIBA koja prenosi na svom YouTube kanalu, šta sad ispada, u principu bolje da sediš kući i gledaš to na YouTubeu nego da si na licu mesta, što je totalno, ne znam, suludo skroz, ali dobro, to je jedna mala crtica. Samo ću se osvrnuti na ovo, Marko Perić kaže,
ispada da je euro jači od svetskog prvenstva, ali to, mislim, jeste tako zato što se najviše igra, najviše dobrih reprezentacija ima u Evropi, što naravno, opet da kažem, nije iznenađenje sa jedne strane, a opet kada pogledate ko je uzimao zlatne medalje, ne znam, u poslednjih 3, 4, 5 svetskih prvenstava, onda ćete vidjeti da i nije baš, da i nije baš tako. To sa jedne strane, a sa druge strane isti problem je uvijek bio i na olimpijadi, jer ti moraš tamo još manje broj timova i moraš da pružiš jeli, paritet svim kontinentima i onda je u principu tamo još manja konkurencija nego što je na samom svetskom prvenstvu, ali je opet ta medalja toliko prestižna da je nebitno koliko je nešto jače ili slabije, kao što i u ovom slučaju, mislim da bi se svi radovali da uzimo medalju na svetskom prvenstvu, bez obzira da li je slabiji nego Eurobasket i bez obzira koji su igrači došli. Eto. Naravno. Spominje se i Nikola Jović da može dosta poena da ubaci, da se malo priča o njemu. Pa u srpskim medijima je dobro pozicioniran. Sad da, jednostavno da mora da se bori za... Da, on mora da se bori. Nije eksponiran pre ovih prijateljskih utakmica. Upravo to, on mora da se bori za svoje mesto, jer i u Majamiju je celu jednu godinu proveo tako što je trenirao konstantno i nije mnogo igrao, se vidi zašto je upravo to i zašto je taj mehanizam Majamija jako dobar, jer je bukvalno stvorio jednog jako kvalitetnog igrača sa jakim fizikalijama i da može da napravi razliku. I koristit će ga tako da, apsolutno. Ili će biti bar neki trade, imaće vrednost. Da, ali svakako za svetsko prvenstvo definitivno može da napravi pometnju, jer da kažemo, kod skautiranja, da, nije neko kog sada očekujemo, ne očekuju i skauti drugih reprezentacija nešto sad specijalno mnogo jako od njega, ali on možda odjednom da pukne i da pokaže da je stvarno spreman da preuzme ulogu, da preuzme odgovornost i da se jednostavno na toj četvorci da pomogne Milutinovu, što će biti najbitnije od svega. A on je nevjerovatno eksplozivan, pokazuje već u ovim utakmicama pripremnim. Znači, ta brzina i mislim da mu samo treba još utakmica koje će sada dobije, naravno, u dresu reprezentacije i posebno ovo, da kažeš, na velikom takmičenju, da se malo i oslobodi, vjerovatno, i da skupi to iskustvo. Mislim da ima sjajne mentore i da je to odlična stvar i mislim da je on jedan od onih koji može da eksplodira tokom ovog svetskog prvenstva. Pričali smo baš Filipe, ti i ja, u onom prvom podcastu pred polazak iz Beograda, baš o njemu i o toj njegovoj eksplozivnosti i o tome kako su se kroz svetska prvenstva ti neki mladi igrači nametali i odjedanput postajali velike zvezde, baš zahvaljujući nastupima na svetskim prvenstvima. A inače, kad je Jović u pitanju, samo da napomenem, posle treninga danas bukvalno 30 kineskih novinara ga je okružilo, pravo su išli na njega i zaustavili ga i on im je rekao par reči. Imamo i taj snimak, pričao je na engleskom naravno, pa ćemo staviti to kasnije na kanal i onda ćete moći i to da vidite. Baš je onako, da kažem, bila scena, očigledno da ga oni znaju kao jeli NBA igrača i sve. I eto, da je već i kod njih ono zaslužio, da kažem, pažnju. Tako je, i to je jako bitno što si napomenuo da neki mlad igrač tako na svetskim prvenstvima bukne i da eksplodira. To je jako bitno za buduće ove generacije koje dolaze, da jednostavno i to svetsko prvenstvo može da bude mesto i jednostavno negde gde neko može da ugrabi priliku i da preko reprezentacije napravi još bolju karijeru, tako da ne treba uopšte zanemariti taj deo gde mlad igrač može stvarno da dobije minute u velikoj reprezentaciji, u jakom dresu i da pokaže da je spreman i za klupske bolje igre i za bolje partije u budućnosti za reprezentaciju. Ne onako da izbegava tu reprezentaciju ili nešto tako drugače, jednostavno da mlad igrač može da dobije priliku i da se pokaže da je spreman, iako je mlad, tako da. Eto, a Jovan inače kaže u kojoj dvorani mi nastupamo na ove prve tri utakmice, igramo sve utakmice ovde u toj dvorani Araneta, gde smo
78. postali svetski prvaci, to je ista ta dvorana, dva put je renovirana u međuvremenu, ali još, što se kaže, još stoji i evo tu se igraju utakmice i to se igraju utakmice i prvog kruga i onda drugog kruga, ona nova grupa koja će se praviti posle prvog kruga, tako da se ne pomeramo odavde, a onda se onaj finalni deo od četvrtfinala igra u većoj dvorani koja se zove Mall of Asia ili MOA, koja je dole praktično, da kažeš, na moru i u drugom delu Manile, pa ćemo onda morati i mi da se selimo, ako Bog da, da idemo da gledamo naše Eto. tamo. Ozbiljna dvorana sa velikim brojem mesta i sigurno je atmosfera isto spektakl, tako da jedva čekam da vidim kako će to izgledati. Da, Kao Alamo Drop. ja sam siguran da će tamo doći bukvalno bez obzira ko bude u tim četvrtfinalnim borbama, jer kažemo, Filipini žive za košarku, tako da siguran sam da će doći ono desetine hiljada ljudi da gledaju te utakmice, u to ne sumnjam. Da, ne znam, kratko me nije bilo, ne Da, znam. finale, Dragan pita, gde se igra finale? Laco, znaš otprilike? Da, finale se igra u To Moji, si, u toj da, dvorani rekao si MOA, da. da, rekao si, izvini. To je to, od Da, četvrtfinale, rekao si. polufinale i finale se tamo igra i onda dolaze svi, znači, iz ovih, da kažem, drugih zemalja, da se igra Okinawa i Džakarta, dolaze ovde u Manilu. Mi smo imali sreće sa tim da smo završili u Manili u grupi, jer se ovde igra i taj finalni deo, tako da ne moramo se selimo nigde i mislim da je to Da, dobro i za upravo. naše košarkaše, naravno. Svaki put kada smo se selili negde u poslednje vreme, bilo je samo problema, evo, i onaj Lille, i ovo sada iz Praga u Berlin, tako da najbolje da budemo tu gde smo i da se ne pomeramo. Da, slažem se. Evo, Željko kaže, Srbija Kako nema je, šta da. tražiti na... Izvini. Željko kaže, Nema Srbija nema ništa. šta tražiti na svetskom, proći će kao i na Euro. Pa, Pa dobro, nisam moguće. baš siguran. Pa ne znam, Nadam malo je se da drugačija je. ekipa, znaš. Malo je drugačija ekipa, malo je... Evo, baš ovo što kaže Miodrag, bukvalno mislim da je Da. odlično opisao to. Srbija ove godine što se tiče igrača slabija, ali timski, fizički mnogo jače nego ona Srbija od prošle godine. Lagano pravimo Jeste. iznenađenje, uzeo medalju, nadam se da će dotle doći, sad ovu zadnju rečenicu ne mogu da potvrdim, ali u svakom slučaju ovaj prvi deo da, vidi se naravno ko je lider ekipe ovako na parketu, mislim kada je trening u pitanju večeras kada smo Tako gledali, i to svi, da kažem, sa jedne strane prihvataju, sa druge strane mislim da je to čak i dobro, odnosno bolje za ekipu kada se zna ko ih predvodi. A eto, jedino što mene brine, čak me ne brine toliko pozicije keca, koliko me brine pozicija petice, jer tu jesmo tanki, bojim se da će svi protivnici u principu pokušati na svaki način da iskoriste to i da vrše pritisak na Milutinova maksimalan, a gde ti nemaš neku pravu onu alternativu, je li, da kažem, eto, baš pravog, onako drugog centra koji je tog nekog kalibra za svetsko prvenstvo, uz dužno poštovanje, mislim, nego samo kažem. Ali opet, to je ona prilika što smo pričali, mladi igrači da iskoče, da naprave iznenađenje, da pokažu kvalitet i da, eto, da nas sve pozitivno iznenade, valjda. Kao svakako Da. smo kao porcenjeni uvek bolji, vidjet ćemo se, nadamo se da će biti to i Da. uvek. Vladimir je napisao da ta timska igra obećava i to je nešto što bih i ja isto složio bih se sa tim. Ako Stefan Jović bude na visokom nivou, možemo se nadamo dobrom rezultatu. Da, naravno, i svakako ta timska igra ide ispred i stvarno se vidi da se razmišlja dodatno u napadu. Ne žuri se za prvim rešenjima, da li je to do Pešića ili do igrača koji su onako malo više sazreli, ne znam. Ali stvarno i slažem se za Stefana Jovića, opet ta sa playmakerom u ekipi, playmakerom na parketu, mnogo, mnogo lakše se neke situacije dovode do obruča, tako da vidjet ćemo i Nikolu Milutinovu znači i Petruševu znači, tako da baš vidjet ćemo i kako će funkcionisati Srbija bez klasičnog playa, što će biti slučajeva, i kako će funkcionisati sa
sa Jovićem na čelu. Tako da, Aleks je ovdje spomenuo komunističko vođenje, sad Pešića sve jedno. Mislim da je imao i svetlih i tam malo više, naravno, mračnih trenutaka na evropskom, ali i moramo da, kad pričamo o Pešiću, znamo šta je sve osvojio i koliko znači igračima i koliko onako spreman i on da da sebe. To je najbitnije, da je on spreman da uloži onoliko koliko će igrači na terenu i da jednostavno to se sve sklopi na pravi način i verujem da rezultat neće izostati. Ja smijem ja nešto kažem, samo apropo ovo komunističkog vođenja Pešića i to. I uopšte Pešića i ove cele situacije koje se desila prošle godine na Eurobasketu, a vidim da ljudi, mnogo je ljudi koji isto tako nešto razmišljaju i bilo je komentara na današnji snimak Pešićeve izjave, pa su se i tu isto javljali mnogi, vreme ti je da ideš u penziju, idi peca i tako dalje i tako dalje. Ja ću samo da podsjetim ljude, bar one starije koji su tad bili već rođeni, da je Željko Obradović 2005. godine imao ekipu iz snova. Znači, bukvalno da si mogao da pišeš onako imena koga bi da vidiš u reprezentaciji, to bi bio taj spisak od 12 imena. Bukvalno, svi su bili tu. Najbukvalnije. Znači, niko nije falio, masa njih igra u NBA i svi su bili u vrhunskoj formi. Apsolutno sve, od prvog do zadnjeg imena. I ispali smo u grupi. U grupi smo, znači nismo ni grupu prošli, a kamoli smo stigli do osmine finala pa igrali sa nekim Italijanima. Sa takvim igračima. E sad, da li bi neko od njih rekao, idi Željko u penziju, idi pecaj Željko, Željko nemaš pojma, komunističko vođenje Željka Obradovića i tako dalje. Evo da čujem da li bi neko to rekao. Ne bi, naravno. I onda je Željko najbolji trener Evrope i Željko je uzeo titulu i Željko je ovo i Željko je ono. Ne kritikujem naravno Željka Obradovića, nego jednostavno nekad se tako namesti. Zato se igraju ova prvenstva, jer inače ako se ne bi igrala, onda bi mogao po spisku da kaže, aha, ovi su doveli najbolji igrače, evo vam zlato, ovi su doveli malo slabije, evo vama srebro i tako u krugu. Znači ti igraš da bi, jer moraš da pokažeš to na parketu, nekad se posloži, a nekad se ne posloži. A to da je do Pešića ovo ili ono, to apsolutno nema nikakve veze. Pešić je ne znam koliko ono puta dokazao svoje košarkaško znanje i kapacitet i sve ostalo. Jeste ono što se kaže u godinama, ali verujte mi, ja bi dao sve da budem ko on u tim godinama. Znači, bistar apsolutno umu, sposoban enoga trči tamo na treningu, dere se na njih. Znači, neko kad je mator pa nema snage, on ne može da se dere, ovaj vrišti bre na ovaj večeras, ono, malte ne, znaš, ono, svi odskaču, onako, od njega. Znači, nemoj da mi pričate te priče, komunistički, vođenje reprezentacije i tako dalje. Ako neko zna da vodi reprezentacije, to je Kari Pešić. A sad, da li će to da se posloži, da li će igrači da ostanu zdravi, da li će svi da budu u vrhunskoj formi, da li će da nam se namesti neki šut ili neće, da li će neki spisu da izdivlja ili šta, to je druga priča. Samo ne spisu opet. Zato i kažem. Marko Perić pita, da, ovo je dobro pitanje, da li postoji šanse da Filipinci budu Dark Horse takmičenja? Ja ne znam da li mogu budu Dark Horse, ali jedva čekam Clarksona da gledam svakako i jedno 57 šuteva u takmici. To će biti baš super. Da, ja mislim da će njih da pojede, iskreno, mislim da će njih da pojede atmosfera, ali dobro, možda greši. Ja mislim da neće, ali vidjet će. Tu će biti, ono, bukvalno mač sa dve oštrice, ili neće biti sredina, ili će biti mnogo loši, ili će biti dobri, nekako tako ja gledam. Tako da ti navijači mogu da ih podignu, mogu da i da ih spuste, realno, ali Clarkson, da, Clarkson će imati svoju reč. Ima tu i centar Kai Soto koji je bio zanimljiv, čak da. I Dušku Vjoševiću da. Pre par godina, ali njegova karijera ne ide baš u tom pravcu. Tako da, biće zanimljivo vidjeti stvarno i te neki igrače. Da, izvoli. Izvini. Ajde, reci. Da, man posto. Ne, svakako sam završavao za Kai Soto da ipak imaju šta da kažu i oni. Samo da napomenem da se oni bore za to jedno mesto u Aziji koje vodi na olimpijske igre isto. Sa Kinom i
Jordanom ili s kim već. Tako da se bore za to jedno mesto, treba da budu najbolja azijska reprezentacija i verujem da će zbog toga da grizu, znači ne samo plasman naravno na svetskom u smislu da odu dalje, nego da odu dalje od drugih Azijata da bi izborili tu jednu vizu. Ma biće paklena borba, zato je to prvenstvo i biće zanimljivo što je ujednačeno i neko će isplivati. Možda i Južni Sudan uspe da se domogne olimpijskih igara, ko zna, mislim. I to bi bilo onako ogroman uspeh i najvi jedno od većih iznenađenja, tako da. Zato je zanimljivo ispratiti ovo sve, jer jednostavno neko će iskočiti koji onako nenadano, da kažem. Može ih postakne vanjina izjava da nismo mi Južni Sudan. Ko je to rekao? Tako da. Pa Vanja je rekao pre prvenstva Marinković, u Ja. smislu da kao nismo mi Južni Sudan, pa zove, nismo toliko loši, pa da nas podcenjuju, to je malo zanimljiva izjava. Dobro, ali jasno je zašto se je podcenjivalo opet, dosta otkaza, povrede, loše evropsko prvenstvo kao neka loša, da kažemo, loša krv u reprezentaciji, ali meni uopšte ne deluje tako sada, može Aca bolje da potvrdi jer je tamo, ne deluje uopšte da je tako crno sve, tako da. Zato smo Jo, prošle godine. optimisti, da kažemo da, pa da, ne, i sve to, mislim, sve što prati Karija Pešića i sve, bukvalno, ne deluje da je atmosfera loša, tako da iz ove atmosfere ne može da bude, ja mislim, loš Da, rezultat, ove ne znam da li godine si je igrao ovde neku atmosfera drugu. sjajna, nego prošle godine nije bilo dobro, ali uvek nije dobra atmosfera kada se gubi, mislim to da ne lažemo. Naravno, naravno, naravno. Do tada je atmosfera bila sasvim okej, bilo je sve, mislim, okej. Bilo je malo napetosti i svega, ali dobro, to je isto normalno kada dolaziš sa velikim očekivanjima, pa onda imaš i tu nervozu i tako dalje. Ali je point u tome da je, da kažem, na kraju samom je ono što se kaže, došlo je do pucanja, jeli, prošle Da. godine, ali kažem, opet, to je valjda i logično zbog svega što se dešavalo u toj utakmici sa Italijom i tu se onda u dobroj meri dosta toga raspalo, da se ne lažemo, mislim. Ali tako je kako je, ovo je opet neka potpuno nova mislim potpuno nova. Mnogo drugčija reprezentacija, mnogo drugih igrača, drugi predvodnik i tako dalje, pa verujem da će, mislim, vidi se da je mnogo dobra atmosfera sada, to se apsolutno vidi, stvarno. E sad, da li će neki poraz ili neka tesna utakmica ili neko dešavanje na terenu njih da poremeti toliko da sruši sve to, iskreno ne verujem. Nekako mi deluje, Da. pa bukvalno ono, u fazonu prešli smo pola sveta i daj da uradimo nešto, a ne da se vraćamo posle prvog ili posle drugog kruga da se vraćamo kući. Pa to je ono što je Bogdan rekao kad su ga pitali ko se najbolje nosi sa pritiskom, rekao je da ćemo vidjeti, još nisu ni bili pod pritiskom. Da će se znati ko se najbolje nosi i da li se uopšte nosi sa pritiskom. Pa iskreno, ako pogledamo To sastav naše reprezentacije, ja mislim da najviše imamo tih igrača koji se dobro nose sa pritiskom. Pa da. Uvek smo imali takve igrače, tako da jednostavno samo fali ta sreća, da kažem, tako da. Fali sreće, Laco, fali kako je da stanje? smo svi zdravi, eto to je. Mislim, u Da, potpunosti jeste. zdravi, ne mislim ovo sitne povredice, uvek neko nešto vuče, Aleksu malo boli ruka, vidi da ga onako malo masira kao tako da, ali to je sve, u hodu se sve to rešava, nije to ništa što sprečava ljude da igraju, eto. Tako je, tako je. Evo, kaže Nešto. Aleksa, možemo mi protiv svake reprezentacije da se nosimo dobro. Pa ja mislim da jedino ko je onako poprilično jači su Amerikanci, a čak i sa njima može biti svašta. Ako krene, eto, taj šut i su svi ostali, mislim da možemo da igramo egal sa svima. Samo da mi dođemo do tih Amerikanaca. A ti si, Fićo, krenuo nešto Da. pitaš. Nešto si rekao Teo sam da kako je. pitam kakva je situacija za sutra, kakav je plan i program tvoj i reprezentacije? Pa nema nekog plana, posebnog i programa, nemamo još nikakvu informaciju iz tabora naše reprezentacije, osim što znamo da će u večernjim satima, kao i danas, biti održan trening. I to je otprilike to. Danas je bila ova najavna konferencija za medije,
tako da sutra eventualno ako uspemo da iskamčimo neku izjavicu ono posle treninga i to je to, kao i obično što biva pred samu utakmicu, oni baš i ne vole da se, da kažem, druže sa novinarima, odnosno žele da budu skoncentrisani na teren i na dešavanja koje ih očekuju, tako da nemamo ništa određeno osim toga da ćemo biti tamo za taj trening, odnosno kraj treninga obično bude otvoren, bar ono da možda snimiš tih, ne znam, 15 minuta, a nadam se da ćemo možda da dobiti izjavu od nekog kao uvod za ovaj susret u subotu i to je to, eto. Tako da plan je u principu da samo budemo tamo. Ne znam da li ima smisla da pravimo sutra neki podcast, s obzirom da se, kažem, ništa ne dešava, nazovi. Ako bude tih izjava, to ćemo naravno staviti odmah na YouTube kanal i to je to. A onda da planiramo naravno u subotu da se čujemo posle utakmice, posle izjava, konferencije za medije i svega toga i onda se čujemo posle toga. Prepostavljamo isto ovo vreme, oko 18 sati, ako se ne varam, utakmice u 2 po srpskom vremenu. Tako da taman do 6 ćemo sve završiti i doći nazad i onda možemo na miru da iskomentarišemo i utakmicu i sve ostalo što se dešavalo. Tako je. Evo, Vladimir kaže baš, ovo je dobro što nas svi pocenjuju, tako bilo i 2014. i 2017. Naši izgleda bolje igraju kada su očekivanja niska i nema velikog pritiska, a ja bih se složio skroz u smislu da je pre svega to prednost za naše igrače, zato što onda oni ne osjećaju pritisak, ne idu sa nekim prevelikim očekivanjima i imaju tu mogućnost, što se kaže, da se opuste, odnosno da igraju mnogo opuštenije nego inače kada su sve oči javnosti uprte u njih. Mada moram da kažem da su se iznenadili iz tabora naše reprezentacije koliko je bilo ljudi na našem treningu, mislim naših novinara, jer ipak smo, da kažem, daleko, ali eto, ima nas, pa Boga mi, 20-ak, mislim, što jeli, nije malo za eto, tako dalek put, ali očigledno da se ipak veruje u našu reprezentaciju. Dobro, evo čitam još malo komentare. Miodrag Stefanović kaže, pa nije mogao Pešić prošle godine da uđe šutir umjesto MVP-a Micića koji je šutirao očajno, Lučića i Gudurića i sad pljuvati po Pešiću, falilo nam je prošle godine sve ono što nas ove godine krasi i ja bih se složio, naravno ne bih ovo lično, mislim, ko je promašio, svako je želeo, šutirao je želeći da koš, a ne da promaši, tako da ne bih kritikovao igrače, jednostavno neke lopte nisu ušle i to je to. Ono što mogu da zamerim Pešiću, što se tiče prošle godine utakmice sa Italijanima, je što je dozvolio onaj show program njihovog selektora i što nije praktično odmah i on napravio tehničku i na neki način preokrenuo to u neku našu korist ili bar poništio sve to što su oni radili, ali dobro. Eto, i trenerima se dešavaju greške, isto kao i igračima. Kao što igrači ne mogu da pogode svaki šut, tako ne mogu ni treneri svaku utakmicu baš da vode ono maksimalno i bez jedne greške. Budislav vidim da pita, kaže, da li se slažete da timska odbrana ključ dobrog uspeha na prvenstvu, Presig Jović i Alekse, samo da branimo bolje šut za tri? Neće niko. Ili se ne čujemo. Ne znam da li mene čujete sada. Čujemo te. Čujete mene? Tu smo. E, pa imali smo malo problem izgleda sa komunikacijom. Ja sam vas sve vreme slušao, izgledao sam kao da ne želim da pričam, ali izgleda da smo imali tehničke probleme. Šta je bilo pitanje? Ajde ja da nešto odgovorim. Da li se slažete da je timska odbrana ključ dobrog uspeha na prvenstvu? Pa, svi iskusni treneri i ovi mlađi iskusni će ti reći da sve kreće od odbrane. Od odbrane dovoljno je da odigraš 5 minuta dobro odbranu, napraviš razliku 10-15 poena i prelomiš utakmicu. Upravo to rade Amerikanci jer oni su fizički dominantni
iz odbrane i iz kontri naprave dve, tri serije od po 10-0 i tu je kraj utakmici. Naravno da sve kreće iz odbrane. Sotno, i ovo da branimo bolje šut za tri, to će biti onako specifično za nas, onako, neću da kažem borba, ali pitanje je koliko, jednostavno ako budemo sačuvali dobro šut za tri, to je to, bukvalno će Srbija igrati jako dobro sigurno, jer taj šut za tri je pravio problem, da kažem već sad par godina traje taj problem, tako da taj šut za tri... Tako je, ta odbrana šuta za tri bukvalno automatski Srbiju stavlja među, ja mogu slobodno kažem, među favorite ako ta odbrana za šuta za tri bude dobra. I ovo što Marko kaže isto, da eto, da Adam Miletinov ima šansu da pokida, samo mora se čuva u odbrani, ja mislim stvarno da je on jedan od tih igrača. Spominjali smo ovo mlade, kao da eksplodiraju, da se dokažu i tako dalje, međutim mislim da je Miletinov jedan od onih koji je dovoljno sazreo, mislim više nego sazreo, naravno, nego u reprezentativnom smislu, eto, da je sad ovo njegovo prvenstvo, što se kaže, eto. Ja mislim da on može biti drugi najbitniji igrač čak od nas. Nadam se da će tako biti. S obzirom na poziciju da nema... Pa to moramo da imamo balans između spoljnih i unutrašnjih pozicija, jer ako se sve okrene na spolja, svi će nas braniti s polja. Da, nego u smislu, znaš, da bude toliko dominantan da nas bukvalno on nosi, naravno uz ove sve ostale, da se ne lažemo, nego, znaš, on može bude pomeniti baš ono ta prevaga u kvalitetu našem i da kažeš, brate, ovi su jaki ko zemlja, čoveče, nemaš odakle da se braniš, eto, u tom smislu. Da, jasno. Eto, Vlada Vukoje pita da li su stigle cheerleadersice, izvini samo. Vlada Vukoje pita da li su stigle cheerleadersice, ali nismo videli. Obično FIBA dovodi ove cheerleadersice iz raznoraznih zemalja, ali da, one imali su one Fox, Red Foxes jedno vreme, pa smo se radovali uvijek da ih vidimo, mada im se menjao sastav onako iz godine u godinu, jeli, valjda kako te devojke sazraju pa onda prestanu da se bave time, ali evo, nismo ih još videli, ne znam da li će ih ovde biti ili dovode neke lokalne, to ćemo tek vidjeti. Vladimir ima opet dobro pitanje. Kako vam deluje ekipa pomoćnika oko Pešića? Da li vidite nekoga ko ima suštinsku aktivnu ulogu, odnosno uticaj na donošenje Pešićevih odluka tokom utakmice, ili su samo puki posmatrači kao na Euru? Pa, pomoćnici nisu uglavnom puki posmatrači, verujem da ni na Euru nisu bili, ali jednostavno to je sve opet i do trenera i koliko on dopusti da se neko, kažem, meša. To je opet timski posao. I šta ti ja to misliš? Jednostavno... Ti si tamo ipak. Vratno vidiš nešto što se ne vidi ovako. A treninge vodi Pešić, ali svakog, praktično sa svakim igračem radi neko od njegovih pomoćnika. Znači, eto, to je ono što je činjenica. Tako da sam Pešić kao Pešić, mislim da s jedne strane jeste naravno ključ i njegovo je vođenje utakmice i to je okej, ali opet sa druge strane, bez njegovih pomoćnika apsolutno nema ništa. Eto. A rekao bih da su i ovi koji su tu i koji su bili pre tu, mislim da imaju definitivno veće iskustvo, evo, za, ako ništa drugo, za tu jednu godinu, i da to može bude samo plus, što se tiče uopšte našeg, ono, da kažeš, našeg uspeha i rezultata koji ćemo na kraju ostvariti. Jer stvarno, jeli, svaki poraz takođe znači neko iskustvo. Pa koliko god bio bolan, ono što bolniji, to je valjda veći to iskustvo koje skupiš. Da kažeš, daj Bože, samo da mi se ne desi ponovo. Eto. Da. Eto. A sad ovo što se tiče samih trenera, mislim sada ne idem pojedinačno, ono, od ovog Maline, Kostiće i ostalih, mislim, ima tu, to su sve onako, kako kažem, iskusni, ono, ne kažem stari vukovi, nisu stari, mislim,
ali su više nego iskusni. Bačen je i onaj dodatni akcenat na skautiranje protivnika sa Jakovljevićem i Stojakovićem, određivanje tih, da kažem, akcija u odnosu na samog protivnika. To nam je možda malo i nedostajalo u prethodno vreme, da ne kažem prošle godine, tako da verujem da i taj aspekt poboljšan. I eto, Dule Popović je takođe tu fizioterapeut koji je bio ranije dugo sa reprezentacijom, on se vratio nazad. Dušan Sajić, drugi fizioterapeut koji je takođe dugo sa našom reprezentacijom, bio i prošle godine, ali eto sad da kažem, bukvalno pojačan sa Duletom Popovićem, baš zbog te fizičke, ne fizičke spreme, nego povratka svih igrača u maksimalnu spremu. Eto, to je njihov posao za lečenje svih tih sitnih povreda i tako dalje. Znači, bukvalno je sve, svaka pozicija ono sada birana ono posebno i dovedeni najbolji ljudi, naravno to kad pričam fizioterapeuti, Gaga Radovanović, doktor reprezentacije koji isto tako dugo tu i više nego, on je sve povrede video, znači sve što postoji on je video i sve je lečio i onda kaže ono i zna kako i šta sme i šta ne sme i dokle možeš a kad stvarno ne možeš i sve ostalo. Tako mislim da su sve te pozicije onako redom pojačane u odnosu na prethodne godine. E sad, da li će to dodati rezultat, vidjet ću. Marko, kaže, samo da dodam još to, samog udara da pogodi nešto i mislim da je on takođe jedan od ključnih igrača, odnosno njegova forma, šuterska pre svega, a i u odbrani. Mislim da je ključ za uspeh naše reprezentacije na ovom prvenstvu, možda za dalje, ne pričam sad za ove utakmice prve tri u grupi, ali da definitivno on nam je potreban. On nam je potreban zdrav, dobar i uspešan na terenu. Eto, bez I da ne njega. fintira vazduh. Da. Da, ima, Eto. to je ta sigurnost koja mu fali, to je nesiguran je dosta u tim nekim odlukama. Znači, kad je I... sam da šutne, a ne da zalama i da pravi finte i onda da mu dođe da ga brane i da ne može ništa da uradi. Znate kako, to je, ja mislim, individualno. Ti moraš u nekom trenutku da to prelomiš. E sad, da li će onda prelomi sada ili neće, mislim, ja u svakom slučaju nisam njegov kritičar, naprotiv, mnogo ga volim i mislim da je apsolutno fantastičan igrač, ali da nije u reprezentaciji do sada pokazao taj nivo kvaliteta koji u stvari Tako je. poseduje. I Da, da tako je. ovo može bude to prvenstvo. Da li može neko od igrača da mu pomogne, tu pre svega mislim na Bogdan, se ne lažem, da mu pomogne, da mu ulije to samopouzdanje, da kaže, brate, ja sam tu uz tebe, slobodno guraj samo, idi, samo šutiraj, guraj, ako promašiš jednu, pucaj drugu, pucaj četvrtu, nebitno, i tako dalje, a tu i Pešić, koji znam da ga obožava, jer vidi valjda njegov kvalitet, i nadam se da će uz tu podršku, eto on, što se kaže, prelomiti sam sa sobom. Imali smo mi još jednog NBA igrača, koji je bio u sličnom tom maniru psihološkom, da kažem, i to mu nije bio nedostatak da na kraju ostvari najviši cilj u NBA ligi, tako da, eto, što ne bi mogao i Gudurić, a nadamo se samo da će to biti baš sad ovde u Manili. Nadam se. Vreme. Vreme, da. Eto, toliko za večeras, ja mislim da smo dosta ispričali sve što je Apsolutno. bilo aktualno za ovih prvih dan i po otprilike. Eto, napravili smo i neki plan, ili bar smo rekli otprilike šta nas čeka sutra, malo mirnije nego danas. Danas je bilo malo i ovog snalaženja i trči po akreditacije i vidi gde će bude trening i gde je konferencija za medije i sve ostalo, a sutra nema toga, znamo već sve i ako budemo išli na trening znaćemo gde je. I to je to, a onda u subotu čekamo utakmicu, pa se čujemo posle utakmice. U međuvremenu, naravno, navijamo za Srbiju i nadamo se prvom dobrom rezultatu.
Tako je, ništa, pozdrav. Pozdrav i sa moje strane, pa se čujemo. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Hvala svima što ste nas gledali. Hvala i hvala vama, momci. Čujemo se. Ćao. Ćao.